Ovde sam 4 godine, od prošle godine sam predsednica i mogu da kažem da je to moj najlepši period u životu ove 4 godine, zato što kroz sav taj rad sam razvila veoma dobar osjećaj za solidarnost, da pomažem drugima. To su mi nekako najlepši dani kada ja znam da mi se neko osmehuje zato što sam uspela da mu pomognem i uspela sam da svoje drugare uključim, tako da su većina školskih drugara uključeni u Crveni krst i non stop smo na akcijama, pomažemo na primjer kod dobrovoljnog davalaštva krvi smo uvek tu svakog drugog utorka od 9 do 16 časova i imamo mnogobrojne akcije u osnovnim i srednjim školama gde sa osnovcima ili srednjoškolcima pričamo o problemima kao što je borba protiv trgovine ljudima ili promocija humanih vrednosti, tako da smo veoma aktivni i svako ko želi može da nam se prikaže.